iako korišćenje kreditne kartice pruža brojne pogodnosti, naročito u situacijama kada nam je kupovina hitna ili neodložna, važno je znati da sva ta jednostavnost, brzina ima uvek svoju cenu. Budući da novac na našoj kreditnoj kartici predstavlja jednu vrstu kredita kod kog je kamatna stopa obično veća od kamate na bilo koju drugu pozajmicu, pri izboru kreditne kartice važno je da se u prvom redu opredelimo za onu čiji će nam troškovi korišćenja biti najmanji. Osim o ceni, savjetuju ProCredit banci, uvek je potrebno da vodimo račune i o tome da dozvoljeni limit na kreditnoj kartici i njeno korišćenje za kupovine bude u skladu sa našim stvarnim mogućnostima. Iz tog razloga, ističu ProCredit banci, najbolje rešenje za nas je da unapred odredimo granicu do koje će nam korišćenje ovih sredstava biti prihvatljivo, kao i da dozvoljeni limit na kartici nikad ne povećavamo samo zbog toga što nam je banka takvu mogućnost ponudila. S druge strane, uvek treba izabrati karticu čiji će nam uslovi dozvoliti da iskorišćenu pozajmicu vraćamo u mesečnom iznosu koji je barem nešto veći od onog minimalnog. U suprotnom, naše dugovanje po kreditnoj kartici trajeće duže, a sama pozajmica će nas zbog obračuna kamata koštati više. Imajući sve u vidu, kreditne kartice treba birati pažljivo i koristiti mudro. A najbolji način jeste da koristite samo u onim situacijama kada ste sigurni da ćete ceo iznos otplatiti veoma brzo.